Jeste vi šta danas snijele? Jel, cure? E, sad ćemo da idemo da vidimo koliko ste jaja snijele do sad. Ljepotce moje. A? E, moram uzeti posudu. Idem jaja kupit, samo malo, da vidimo, ima li iđe išta. Evo ima, ajde tu, tu još, ma, ovam ima sad, tu da vidimo, ima, ima i tu. O, bravo, sve. Šta je bilo? Pa nema ništa za vas, šta je sad? Šta je? A? I? Šta kažeš? Šta bi ti sad, jel? Šta
šta se podnimla?